I bum, moja sezona je završena. Povreda prednjih ukrštenih ligamenata se često dešava, naročito u sportovima sa dosta promene pravca kretanja. Ja sam ih imala 2, po jednu na svakom kolenu. Već duži niz godina želim da vam ispričam kako se zapravo odvio oporavak moje druge operacije kolena, ne zato što želim nešto da izreklamiram ili da se mešam u posao medicinskih radnika, već isključivo zato što smatram da ova priča treba da se podeli. Moja druga operacija kolena, bila sam mnogo više spremnija, znala sam šta da očekujem i bavila sam se mentalnim treningom i vizualizacijom. Ali isto tako sam se okružila pozitivnim ljudima koji su me u tome podsticali. Prva povreda kolena, vratila sam se na teren nakon 8 meseci, kao što su lekari i prognozirali, a nakon druge povrede kolena, nakon samo 3,5 meseca. La numéro 51, c'est Nikolina Lutovac. C'est une Serbe. C'est l'ex-capitaine de Rochechouart Saint-Julien en National 1. Et après 5 ans, elle a décidé de tenter l'aventure. En première division. Voilà, exactement. C'est une chose d'expérience. Dazé, de Rouen, avec Lutovac. Lutovac, Dazé, avec Zazé. Zazé. Encore une grosse défense. Oh là là, quel but de Lutovac.